Tragičan napad na glumca Dragana Maksimovića tog kobnog 18. novembra 2000. godine potresao je čitavu Srbiju. Tada su nepoznati huligani nasrnuli na Maksimovića. Šutirali su ga i udarali na očigled svih prolaznika na Zelenom vencu. Nažalost, on je preminuo nekoliko meseci kasnije od posljedica prebijanja. O ovom tragičnom događaju, ali u liku i delu Dragana Maksimovića, razgovaram sa našom slavnom glumicom Mirjanom Karanović. Dobar dan Mirjana, dobrodošli u našu emisiju. Zdravo. Vi ste sa pokojnim Draganom Maksimovićem glumili u filmu Petrin venac. To je inače vaša prva filmska uloga. Recite mi kakav je Dragan bio ne samo kao glumac, već i kao kolega i čovjek. Pa, on i ja smo igrali u tri filma zajedno. Pad Italije koji je odmah bio sljedeće godine posle Petrinog venca i nekoliko godina kasnije, negde krajem 80-ih, Vreme čuda Gorana Paskaljevića. Pad Italije je režirao Lordan Zafranović. Maksa je bio određen da igra misu pre nego što su odabrali ko će igrati Petriju. Tako da je on bio moj partner na tim probnim snimanjima. I tad sam ga u stvari prvi put upoznala. A ono što sam znala o njemu pre toga da je bio kod Pitera Bruka, da je radio sa njim. I to je bila velika stvar. Peter Brook je tada bio negde u nekom zenitu svoje, neću da kažem popularnosti, zato što on nije spadao u tu neku kategoriju ono popularnih ili nepopularnih ljudi, nego je kao pozorišni reditelj u to vreme značio mnogo za svet i za Evropu. I Maks je kao mlad glumac, znači otišao, bio izabran da igra u njegovoj predstavi. Igrao je Gurdjieva i družići se sa njim, on je godinama zapravo negde nosio taj proces sa Peterom Brookom koji je bio veoma temeljan, veoma istraživački. Peter Brook inače pravi takve predstave, tako da je on se u Beograd vratio sa jednim bogatstvom uma i duha i sa jednim velikim samopouzdanjem, sa jednom svešću o tome da je on dobar glumac i da može mnogo toga da da. Tako da, za mene on bio nekako, odmah u početku je bio neka veličina, iako su sa mnom u tom Petrinom vencu igrali glumci koji su bili nekako i poznati i već stekli neku ono, popularnost među publikom, kao što je Paja Vujisić ili Marko Nikolić. Ali Maks je isijavao tu neku duhovnost. On se u toj predstavi naročito bavio time, mislim, nekim duhovnim ljudskim vrednostima, preispitivanjima. I kada smo sljedećeg leta snimali zajedno Pad Italije, ja nisam imala puno dana snimanja, nije imao ni on, i onda smo se često družili, tako sedeli po ceo dan ili na plaži ili negde čekajući da dođe na nas red, i onda mi je on pričao. Pričao mi je o tom svom iskustvu. I Maks je generalno bio nekako
zatvoren čovek, vrlo privatan, ali mislim da je ispod toga zapravo bio veoma osetljiv, veoma emotivan i da je to kao i velika većina balkanskih muškaraca krio i nije smatrao da je to poželjno otkrivati baš ljudima oko sebe. Zbog toga je često da bi podneo tu neku stvarnost koja ga je okruživala, često je pio. I to je nešto što je veoma često za glumce, pogotovo za muškarce, jer je ta količina emotivnosti koja gluma zahteva i koja prati taj posao, mislim, igrajući uloge. Od glumca se ne traži samo da zna da ide levo, desno ili gde da uđe i tako dalje, nego da taj lik koji igra bude uverljiv iznutra i da nosi emocije koje neki lik nosi. Za mnoge glumce je to problem, pogotovo ako su inače kao osobe osetljivi, ako imaju empatiju prema ljudima oko sebe i onda se tako brane. Tako da, ja sam sa Maksom radila u njegovim najboljim godinama, onda kada se vratio iz Engleske i kada je nekako zakoračio u taj neki svet, video koliko on može, kakav je odnos. Ja se sećam kada sam ja prvi put otišla van Jugoslavije, da sam shvatila da zapravo koje su mere, koje su vrednosti i da ono u čemu se mi razlikujemo od tih stranih glumaca nije kvalitet glume, nego jednostavno nacionalnost. Mislim, mi govorimo neki drugi jezik, imamo akcenat, nismo rođeni tamo, nemamo mogućnosti da gradimo karijeru bilo gde, mi smo vezani za tlo kome smo odrasli. Eto, ne znam, sad ja sam malo opširna bila, ali... Ono što je najstrašnije u tragičnoj sudbini Dragana Maksimovića jeste da je on bio brutalno pretučen bez ikakvog razloga. Takođe, niko nikada nije odgovarao zbog njegove smrti. Kako ste se vi osjećali tog trenutka kada ste saznali da je Dragan preminuo? Znate, ja kad sam čula da se to dogodilo, ja nisam mogla da verujem da će taj događaj da ide ka tom tragičnom kraju. I bila sam sigurna da će se ono oporaviti i da će biti sve u redu. Tako da, kada su javili da je umro, to je bilo, mislim, ne veruješ. Ne veruješ da je to moguće. Da čovek tako ode, jel? Ali on za mene nije umro, mislim. On je za mene veoma živ. Posle svih ovih godina, da li mislite da se njegove kolege dovoljno sećaju njega? Da li on možda zaslužio nešto više od one ploče na zelenom vencu koje je gotovo neprimetno? Znate šta, on nije bio tip glumca koji traži slavu i popularnost. I nije nikad ni radio na tome da bude popularan. Prosto
danas imate mnogo slabije glumce koji su veoma, veoma popularni, svi ih znaju. Zato što se daju ljudima, prosto dozvoljavaju ljudima da uđu u njihov privatni život. Maksa to nije davao, nije otvarao svoj privatni život drugim ljudima. I možda izgleda da se ljudi njega ne sećaju, ali znate, on je jedno zaista posebno biće koji, čini mi se, i u budućnosti neće postajati ni manje ni više poznat. Mislim da je on nekako, da će on uvek biti tu. Barem što se mene tiče, ja sad ne znam, znate, ovi mlađi glumci, oni ne znaju mnogo toga, ali znate, Maksino mesto će ostati tu. Neće se izgubiti, to sam sigurna. Jer je to kako je on igrao i kako je on, šta je on ostavio za sebe kao glumac, to je nešto što nikad neće, da kažem, izaći iz mode, jel? Njegova igra, njegova gluma je vanvremenska. Koja vam je njegova uloga najdraža? Pa Misa. Misa je, on je rođen da bude Misa. I stvarno, nekako, kad god pomislim, kad god izgovorim to ime, ja imam njegovu sliku pred očima. I sad igram tu neku monodramu i onda kad pričam o Misi, ja vidim Maksu. Preći ćemo sad na jednu vedriju temu. Ostvarili ste veliki broj uloga, imate sjajnu karijeru iza sebe. Da li nam možete reći, da li trenutno možda radite na nekom novom filmskom projektu? Pa radim, da. A sad, jako je teško govoriti o nečemu što... Zato uradite najbolje što možete, ali niste sigurni kako će to ljudi da prime. I čisto mi u pozorištu nekako pomislim kako bih volila da ne bude nikad premijera. A zbog čega tako? Pa ne, znate, onda dođu, znate, vi uložite život svoj, deo života, mislim, u neku predstavu ili neki film. To radite zajedno sa nekim ljudima, upoznajete se sa njima, ako su novi, ili razvijate neka prijateljstva, pronalazite se, raspravljate, probate, maštate. I onda dođe publika koja te sahrani ili te podigne, ali uvek je to nekako ispit neki sad to. Uvek je to povezano sa tim, to je Mira Stupica jednom rekla, da u pozorištu svaki put kad izađeš na scenu moraš da osvajaš taj mrak ispred sebe. I to uvek imam u glavi kad izađem na scenu i sad osjećam taj prostor u kome sede neki ljudi. I onda ne znam da li oni čuju to što mi govorimo i kako to čuju. Kako oni osete tu emociju. Da, da. To onda ne znaš. Prosto ne možeš ti da kontrolišeš ono kao sad.
Isto i sad taj film koji sam završila, isto on je sad u postprodukciji. I ima toliko dilema i da li ovaj kadar, da li onaj, da li sad ovako, pa onda menjamo toliko puta, ali... I sad je ta završena montaža slike i onda ipak neki put kad sam tako sama pa sedim kod kuće, onda mislim se, jao, možda nije trebalo da izbacimo onaj kadar, možda ipak trebalo da ostane. Ali sad je kasno, sad je to već, onda mislim, možda bi ipak mogla da tražim da vrate to, ali onda mislim, ali ne. Dobro si donela odluku. I tako, mislim, potpuno si... Preispitujete sad? Da, stalno je to preispitivanje. I onda, naravno, ljudi različito to vide. Nijedan čovjek ne vidi, mislim, baš isto kao vi, ili bar im je to jako retko. Tako da, eto. I za kraj postavit ću vam pitanje koje verujem da muči ne samo sve naše gledalce, već i svakog čoveka tokom života. Da li postoji jasan putokaz ka sreći? Šta je Mirjana za vas? Šta predstavlja sreće? Nisam sigurna da sada težim ka tome da budem srećna. Pre svega imam puno godina i onda znam da sreća je tako retka i tako kratka i tako je, ona je dragocena, ona je trenutak, ona je nekakvo ushićenje ili nekakav, ne znam, neki put pomislim da je to povratak u ono one trenutke u detinjstvu kada si se osjećao potpuno voljeno i zaštićeno. To mislim da je to možda sreća koju... Sreća kao to da si voljen i da si zaštićen. I prihvaćen. Pa to ne znam sad da li, ali to se podrazumeva, znate, zato što ako imate sreću da imate roditelje koji vas vole i koji vas žele, onda je to taj trenutak. Ja sam imala tu sreću. Ja sad ne znam kako je ljudima koji su imali drugačije roditelje, šta je za njih sreća. Ali evo, kažem, dok sam bila mlađa, uvijek sam tragala za tom srećom. Sada mi je mnogo bitnije da nađem neku stabilnost. Da ne budem ni previše nesrećna, ni previše srećna. Jer znam da je život stalno u tim oscilacijama. Kada si dobro, pa nisi dobro. I to govorim na nekom mentalnom, emotivnom planu. Ne govorim ovo da li se razboliš od gripa ili šta ja znam, ili da nešto da te boli. Ali u ovom nekom... To kako se osjećaš kao ljudsko biće, ima dana kada jednostavno ne bi ustao iz kreveta, kada bi se sakrio. I kada ti je teško da dišeš od raznih loših vesti, od raznih loših trenutaka. A znate, prolazim ulicom i onda... Ima tako mnogo ljudi koji su otišli. I onda kažem, aha, evo ovde je Gaga sedeo i pio kafu. Pa onda idem dalje, pa mislim se setim, eto, raznih ljudi koji su bili tu. Onda pomislim, da, evo ja sam sada tu, ali i mene će se jednog dana neko sećati kao, e, prošla je tuda ili, ne znam, video sam je nešto uradila. I onda mi je zapravo samo bitno da nekako dišem između ta dva, ono, udisaj nešto lepo, izdisaj, da izbaciš ono što...
što ne valja. Eto. Poštovana Mirjana, hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama.